Koliko godina imaš? Imam 83. 83 godine. 42 sam. 42. I koliko samo 2 koze čuvaš? Samo 2. Daju li mleko? Daj. Evo ih kako pasu. Evo mleko daje vjerici. Je. Dobar dan. Imaš li jarići? Imam Koliko? 2? 4. 4? I još od stoku šta čuvaš? Ništa. Samo 2 koze? Samo 2. A neka kokoška, mačka, nešto nema? Pa ima kokoške, ima. Mačke ima. Imaš i mačke? Koliko mački imaš? 2. Ja imam 2 mačke. A gdje živiš ti? Ovdje. Ovo je zadnje kuće. Imaš li komšije? Pa imam tu jednoga samo komšije. Samo jedno komšije imaš? Da. Pomaže li ti nešto kad ti treba? Ne. Ne? Ne. Pa što? Pa ne mi pomaga. Pa ništa ti ne treba pomoći ili mu ne tražiš pomoć uopšte? Pa i da mu tražim, ne mogu. Ja se imam, snajka mi je tu. Sa Snajku živim. sa snajkom živiš? Da. Koliko dnevno vremenski izvodiš koze? Na koliko? Tako imam vreme. Penziju imaš, a? Imam. Pa dobro. Pa gdje si radila? Po kozi i po krave. To I poljoprivredu. od poljoprivredu si penziju stekla? Da, poljoprivredu. I dobro se živi ovdje, a? Gdje će živjeti kad ljudi nema neka? Živi se kod poživenje, presu i male ljudi, sad nema ljudi. Nema ljudi. A da imaš više pa da uzimaš neke subvencije od državu? Ne. Ali da imaš više uzimala bi? Da imam, ali ko da gi čuvam. Pa ne možeš više da ih čuvaš? Da ih čuvam. Ma i čuvale smo pa ništa. Ništa, pa pre ništa, ali sad daje država subvencije. Sad dajale da mi preko smo čuvali i krave više, po 4-5 krave i koze više smo čuvali. Pa ne može sad. Sad davali, nema ljudi, nema stoka. E pa baš zato što nema puno stoka, oni za to davaju, sad im se više isplati. Zato neka svi su čuvali i krave i su čuvali. To je mene. A, crna neće da se druži. I takav život usamljenički, a? Neće. Ne vidi, aj. Radimo i ovo mi je posao isto što, kao novinar. Novinarstvo. Nemoj da puštate staru babu. Stara baba sa kozama. Ne možeš puštati staru babu. A što ljudi da ne vide? Što će vidjeti, baba ostarela. Baba ostarela, pa Ostarbela. to ništa nije sramota. Što je baba ostarela? Ostarela, pošuntavela. Šuntavela. Tako. Svež vazduh ovdje je čist, Da. ali prolaze ovdje put blizu, je onoga dole put. Ja. Ma vazduh čisti dobro, nego ovo što nema ljudi, Nema ljudi, to ti smeta ti mnogo što nema ljudi, a? Pa kako ne ti smeta? A nemaš s kim da popričaš. Nemaš s koga da popričaš. Da. Ovdje kad taj 2 kuće čuvao, jedan čuva 3 koze, jedan 3 i 3 isto. I ja 2 i tako. 5 koze u selo. Pa nema toliko, A televizor imaš li? Puštaš li televizor, bar da nešto pa puštam, saznaš neke vesti ili nešto? puštamo. Pa vesti, što će čuješ i na vesti, ništa nema novo. Slabo. Ništa. Sve Neredi, nemir. Sve neredi, nemiri,
po narodu, a zašto je taj mržnja, ja ne znam. Pa ima ga nešto. A što jede sad koza? Žir li jede? Žir. Žir jede, ispod Žir. hrasta. Da. Žir. A gdje su ti jarići? Kući, A oni su mali. male. Njih ne puštaš. Ne. Oni u zatvor. Pa neki pušava mladi su. Aha. Posle koljemo neki, za koljemo se ide slave, se praznik, se Uskrs. uskrs. A dobro čuješ za tvoje godine. Ima neke babe pa di vidu ne čuje ništa. Neke ne čuje, a neke se pravi da ne čuje. A što se pravi da ne čuju? Što misliš? Šta ja znam zašto se pravi. A? Pa neke se pravi da ne čuje. I da ne vidi. Pa što tako? Pa ima neke babe, ser babe. Da dobije neki pomoć. Da dobije pomoć, a? Da, Od državu ili? pa od državu, po toga će da dobije. Pa možda neko se sažali da prođe, da kaže ova baba ne čuje, evo pare da udam. A, teško to. Teško, a? Neće, Neće nik. neće, ne. Pare samo ako si zaradiš i ako radiš će zaradiš, ako ne, ne. Bez posao nema pare, a? Nema pare. Kozice. Ma mnogo ovoj neke baca. Ko, ovi Ovi iz kola. iz kola otvori prozor, to je sramota, to što me nervira. Pa mislim, od kuće odmah odeka. Od ovoj Bože što je tu. Odmah od oto su počeli da baca jer je tu isti žakovi. Neke pa je nego onaj strano namo. I ona Sramota je. Pa kako ne je sramota? To je, znači, Do tera stoku pustiš i struje se stoka. Da, da. Mnogo. A ti blizu kuća odavde? Pa jedan ovdje na krivinu, ove poslednje kuće su tu. nisam ja obratio pažnju da ima kuće neke. Kad se vrati na... E, pa posle ću da pogledam. Pogledaj, ima tu i ta jedna kuća, tije kući ću braću. Tu ispred naša je malo... Dobro kad je to pored asfalta. Evo šta jede. Evo, žir. Op, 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 op. Oh, ispade. E sad, uplaši se. Evo ti. To je to. Znaš koji je dobar žir? Da, a ako je čisto jede, ako je prljavo neće. Pa pametna koza. Šta bi jela prljavo? Ona jede, koza je najčistija, njuma i... A ovca i ovca? Pa i ovca isto. Ovca se grozi jedna od drugu, tako li je? Ne. Da. Ne, Kad daš mu jednu da jede, Ja sam zaboravila, može da ima 50 godina ne čuvam ovcu. daš na jednu da jede jabuku, ona zagrize i daš na drugu, ona primeti druga da je... I koza isto tako je. E pa i koza. I koza isto Čista tako. životinja. Kozu i ovcu možeš u njušku da poljubiš da ti nije grozota. Pa danas i mačke ljubite za ovo. I mačke ljube ljudi, a? Mačke, a to je negdje. Viš da danas da ljudi su okrenali danas više da čuvaju životinje, nego da funkcionišu s drugi ljudi. Ne, Hoće da kupi mačke i kućike i da čuva, a drugu životinju ne. ali da se ne druži s drugi ljudi. Bolje mu je sa životinje da se druži. Da. E, Pa nekako sebičan narod, ne korenije što je prebio. promenio se naraštaj, zašto ne znam. Da ja znam, viš kako je mržnje. Mržnje, a? Pa mi- Komšija s komšiju ne priča. Ne. Jedan je nove da mi vidi. Ranije To je. nije bilo tako. A sad je mnogo loše. Sad je loše. Ne valja za narod. Ne valja Tako da tako za ovije deca. U neki slučaj bolje što nemaš komšije. Ma neka si ima, on si živi u njegovu kuću, ja u moju. Pa da. Idemo da vidim još jedan pokušaj da nađem žir da dam iz ruku da mi. Ali crna. Op, ama kako ispadne bre? Izgubi ga. A?
Prljav je, neće ga jede. Ma ispadne. Pa ona ga neće ispljuje. Ispljuje ga, a? Ajde, evo ti sad ti. Aj. Jedi. Uspela. Crna. Mora još da im da. Evo. Kako krcka je. Evo, jedan veliki. Ajde. To. Aj, to. Ćao. Ćao. I deco zako. Ja iz Vranja. Iz Vranja? Da. Ali rodom odakle su i u Vranje. A, gore smo mi i moji... Imam ujke živu gore kod Bosilegrad, znaš li? Čula sam, ali ne sam na... Ono može ovaj put preko Trgovišta da se ode do Bosilegrad i onda još 30 km. Radili tamo. Ko? Put. Aha. Pavlija. Sekcija za put. Oni su 30 km daleko od Bosilegrada. A on čuva moj ujak, koliko čuva? 70 ovci ima u selu. Pa dobro, može je mlad čovjek. Pa mlad je bio, snimi to. I ti ovako s koze i... To s koze i tu. Pa ne možu poljoprivredu da radimo, ništa. Pa ne može. Šta vidi? A zimus kad je bio sneg ne izvodiš napolje? Ne. Imaš li vunene čarape? Ne, to smo batavili. Zašto? Batavili smo. Pa nemamo, ne čuvamo ovce. A da kupite negdje? Što, ovce? Ne, vunene čarape. Ne. Ne kupujemo, nosili smo ranije vunene čarape, opanci ovi ovakvi, čižne. To je, tako. A drva ko ti nabere za zimu? Sin? Sin. Pa platimo se ako ne može onda... Pa imaš li tvoju šumu? Ima. Pa dobro, spašavate. Imamo, nego nemam, treba ovoj doti neki namjere, da ti utjeraj. Pa ti li muzeš koze? Pa ja. I piješ ti mleko ili? Ne. Ne. Sir. Sir praviš? Sir pravi. Ćao baba. Ćao. Hvala na razgovor. Ništa. Ajde, prijetno. Izvoli, drugi put. I drugi put, a? Na ovo istom... Nađemo. Ako se nađemo. Ćao. Ćao. Što je strmo ovdje. Evo, zatekao sam baku pored puta. I pocepao sam trenerke sada. Pored puta kako pase koze. I da popričamo malo. Pošto volim malo sa starim ljudima da popričam. Mnogo nešto se razduva vetar. Idemo dalje. Tražimo nove priče.